Ćao, ćao, ja sam Nemanja Bakić, dolazim iz Beograda i trenutno smo na kampusu Long Beach State Univerziteta. A kako je došlo do toga da ti studiraš ovde? Dobio sam 100% sportsku stipendiju. 100% stipendiju, šta to znači? Da li postoje neke druge stipendije za međunarodne studente ili za uopšte studente u Americi? Pa postoje dosta vrsta stipendija, ali ja sam došao preko sportske stipendije. U principu igram vaterpolo i Long Beach State, stupio sam u kontakt sa njima iz Beograda dok sam igrao vaterpolo i oni su mi ponudili su mi full stipendiju tu da ja ovde dođem igram vaterpolo za njih, a oni meni zauzvrat plaćaju školovanje. A kaže mi, koliko košta školovanje u Americi uopšte? Pa skupo je, dosta je skupo. Ovaj fakultet, na primer, bi mene izlazio od 30-35.000 godišnje. To je samo školarina? Samo školarina, da. Ne uračunava se život i knjige i hrana i sve ostalo. Ima dosta načina da se dobije ta sportska stipendija. Znam da je bilo i opcija u Beogradu, dosta tih agencija, sad ne znam ni više koliko se plati, no oni u vaše ime kontaktiraju. U principu radi se tako što vi kontaktirate fakultet. Pošljete e-mail, napravite video vaših poteza, golova, asistencija, highlights video neki i onda se taj video pošalje na fakultetu. Ako se fakultetu svidi, ako se treneru svidi, on će da odgovore na mail i tako se stupi u neki kontakt. Sve ide korak po korak nakon toga. Pa zazvedu sam tad možda bio, to je bio ono početak, 6 meseci prvih. 6-7 meseci, kasnije sam u Partizanu bio 10 godina od prvog tima, kasnije sam prešao za prvi tim Zvezde da igram, pa sam igrao za prvi tim Šapca. Ovo je sve pre dolaska na Long Beach fakultet. I to bavljanje sportom, koliko je to uticalo na građenje tvoje ličnosti da budeš... Sigurno. Sigurno uticalo. Mislim da me naučilo i dosta... Disciplini. I obavezama disciplini, da. Mislim da svako dete treba prođe kroz neki sistem taj rada u svom životu. Primjer nam, sećam se ja, četvrtak, petak večer si moji drugari idu na rođan, ja moram na trening. Tako te neke sitnice, subota, jutro trening, u petak, ajde idemo u klub, ne mogu, imam ujutro trening. Tako, sve te neke sitnice kasnije se naplate. To je neko moje mišljenje. Dobra, da ne govorimo još o alkoholu, drogi i tim nekim drugim porocima koje mladi, nažalost, danas dosta primenjuju i u Srbiji i u celom svetu. Da, sport je sklonio toga. Definitivno. E sad, kad si ti čuo za to studiranje u Americi, kad si čuo kakve te stipendije postoje, da li si imao dovoljno pare i sredstava da jednostavno dođeš ovde ili kako je to bilo? Mislim, slušaj malo taj proces apliciranja. Proces apliciranja, to je jedan vrlo jednostavan proces u stvari. Promovišete sebe kao sportistu. To rade menadžeri u fudbalu, ali ovde nema menadžera. Treba se napraviti sami neki highlight video, golovi, asistencije, kasnije se to pošalje na mail treneru fakulteta za koji ste zainteresovani. Jednostavno, ako trener pogleda, to otvori mail. Ako mu se svidite, on će vama da odgovori, kasnije se i raspituje, intervju i Skype. Jednostavan proces. Ja sam imao tu sreću da poznajem jednog čoveka ovde, Mihajlovića, ovim putem ga i pozdravljam, koji je meni pomogao. On je stupio u kontakt sa trenerom na Long Beach State u moje ime, rekao mu da sam ja zainteresovan da dođem. I eto, vrlo brzo smo sklopili taj neki dogovor preko telefona da ja dobijem ovde tu full stipendiju. Znam da ima i dosta agencija, znam da je to bilo aktualno pre 2-3 godine kad sam dolazio, ne znam koliko koštaju, koji u vaše ime napravim highlight video, napravim sve i u vaše ime stupi u kontakt sa bukvalno svim fakultetima u Americi i onda koji odgovore, oni vam šalju, prosleđuju njihove mailove i onda vi sami birate. To je možda i najjednostavniji primjer, ili jednostavno vi sami za kompjuterom sednete i kuckate. A kakve sve stipendije postoje? Da li postoji uvek stipendija da ti oni 100% plate školovanje? E, to zavisi. To sad zavisi od fakulteta. Moj fakultet je meni platio 100%. Znam ovde dečka iz Australije kome je fakultet platio 40%. Znam da drugi fakulteti tako daju po 65, 70. To u principu znači fakultet plaća 70% školarine.
ostalih 30% vi sami treba da izvodite da platite. Što uopšte nije mala cifra, evo ovaj fakultet košta 30-35.000 godišnje, tih 30% stvarno bolelo bi. Dobro, ti moraš da platiš još i za stanovanje, da živiš. Da, to su neki, da, to su troškovi koje ja sam treba da isfinansiram. Da. Kako sad živiš, gde živiš? Živim tu pored kampusa, mi, nas petorica iz ekipe, smo iznajmili jednu kuću. Tu nam je blizu kampusa, tu ako uživamo posle treninga, svi imamo iste obaveze. Teško je živjeti sam. Koliko ti uopšte imaš slobodnog vremena preko nedelje? Sad, s obzirom da imaš i školovanje, i treninge, i utakmice najverovatnije. Preko nedelje, pa... Meni, na primjer, jedan radni dan izgleda, ja imam teretanu u pola sedam, znači ja moram da ustanem u šest. U 6:30 sam u teretanu. U 8 sam na bazenu, imamo plivanje od 8 do 9. Meni prvo predavanje počinje u 11. Znači ja imam eto taj luft od 9 do 11 da pojedem, da se presvučem, istuširam. U 11 na predavanje do 2 i od 2 do 5 opet trening. Meni je, maltene, od 6 do 6 mi je dan ispunjen. Kasnije, kad se to sve završi, ja dođem kući, jedem, lupam, završim obaveze koje imam oko stana, oko kuće. I tad ide učenje, tad ide ili izlazak negde, ili da se prošeta negde. Sve zavisi kakav je plan za taj dan. Koliko ti imaš vremena za učenje i da se stvarno posvetiš tom akademskom delu, jer ipak te sportske aktivnosti, te obaveze prema fakultetu da igraš i da budeš dobar? Da. Koliko ti to smeta? Pa smeta, sigurno ne pomaže. Ali ima vremena. Pa prioriteti. Ako ja hoću nađe vremena, uspeću nađe vremena. Uvek mogu ja da učim i između treninga i kad putujemo negdje, ja mogu ponesem knjigu, učim u avionu. To sve zavisi da li ste vi spremni da se posvetite akademskim rezultatima. Svako popodne ja slobodno posle 6. Znači, moj neki raspored je da odem u biblioteku od 7 do 11 uveče, gde završim sve obaveze 2-3 puta nedeljno. Nije toliko teško koliko zvuči, ali opet nije ni da se ništa ne radi. A koliko često putujete, koliko često igrate utakmice? Pa putujemo svaki vikend. Svaki vikend? Svaki vikend. Ili putujemo ili igramo kod kuće. Mi ove godine se potrefilo da igraćemo 24 utakmice, od toga samo 5 kod kuće. Takav nam je raspored ove godine. Što znači da evo, sledeći vikend treba putujemo lupom u San Francisco. Ceo vikend. A da li vi igrate samo u Kaliforniji ili idete i van Kalifornije? Pa uglavnom naša konferencija je bazirana u Kaliforniji. I waterpolo kao sport je bazirana u Kaliforniji, ali evo znam da su naše odbojkašice su trenutno na Havajima, tamo igraju. Znam da često odbojkaši idu u New York, Chicago, košarkaši isto putuju. Putuje se uglavnom svuda. I ako je vaš fakultet prvi u Kaliforniji, da li ima neko nacionalno takmičenje? Ima. Naše odbojkaši su prošle godine osvojili celu Ameriku, tako kažem. Najbolji su fakultet u Americi, u muškoj odbojci. To sad ide i po nekim konferencijama, divizijama. Malo je komplikovano, ni ja iskreno ne razumem, ali ima... U svakom sportu ima taj neki Final Four ili Final Six i oni su se kvalifikovali i osvojili su celo to takmičenje. A koji su sve sportovi interesantni za dobijenje sportske stipendije? Pa od muških sportova rekao bih da to waterpolo, fudbal, košarka, odbojka. Tenis može da se provuče, ženski su opet odbojka, u Kaliforniji je aktualna odbojka na pesku, Kalifornija, Florida, ženski waterpolo, ženski fudbal je ovdje mnogo popularno. Rekao bi da je ovdje fudbal ženski sport, a ne muški, što je nevjerovatno. Mi nemamo muški fudbalski tim, samo ženski. Dobro, ali imate američki fudbal? Mi nemamo. Vaš fakultet? Da, ovaj fakultet nema. Ali da, to je isto jako popularan sport, to ne znam da li bi... Da li je aktualan kod nas? Pa ne, to ne. Pa nije. A kaži mi, da li recimo, ako bi ti sad završiš fakultet i pokažeš se jako dobar u waterpolu, da li bi imao šanse da uđeš u nekakav nacionalni tim ili da ideš profesionalno da se baviš waterpolom? Pa to sad sve i... Kakva je konkurencija? Koliko su naši sportisti iz Srbije koji dolaze? Pa mislim, Srbija, srpski waterpolo... Mi smo sve osvojili, pre dve godine smo bili... I evropski, i svetski, i olimpijski, nezapamćeno u istoriji sporta. To je kao da igrate fudbal u Brazilu, recimo, i sad vi hoćete da uđete u nacionalni tim Brazila. To je neka i sreća u nesreći, opet i dobro školovanje, i dobri treneri, i dobri uslovi za igru, ali opet teško je, konkurencija je ogromna. A koliko je waterpolo u Americi uopšte popularno? Popularno je, rekao bih da je veliki broj deca igra waterpolo ovde, pa
Pogotovo bazena ima svuda. Da, bazena svuda, more, tu je, na Kaliforniji je jako popularan. Jer ovde deca kad odrastaju, oni ili idu da voze skate ili idu na more da surfuju, ali da bi surfovali treba naučiti da plivaju i onda neki sljedeći korak nakon što se nauče plivanje ili surfovanje ili vaterpolo, što opet sve to i povezano i mnogo je popularan sport u Kaliforniji. Da li si ti kao dobar vaterpolista pokušao da surfuješ? Pokušao sam, boga mi, teško je. Padao sam malo. Padao si malo, ali koliko je uopšte opasno plivati u okeanu? Mislim, ti si dobar plivač. Pa nije najbolje. Pa mislim, talasi su veliki, jaki su talasi. Mi često odemo na plažu pa se bacamo u talase pa nas oni vuku na obalu. Ali sad neko plivanje je nešto duže od obale, nisam još probao. A ima jajkula? Ima jajkula, da. Mi imamo svake godine plivanje oko pira, a pir je dugačak, ne znam, nekoliko stotinu metara. Mm-hmm. I sad mi imamo tu neku inicijaciju za nove članove ekipe, pa plivamo do kraja tog pira. Gde oni treba da zarone i da sa dna okeana kao izrone sa peskom na... Mm-hmm. Ja stavim pesak na glavu, to je kao neki ritual. Tako da sam, eto, to je najduže što sam plivao oko tog pira, u grupi nekoj od nas, 20-25. Koja je dubina to, gde treba se zaroniti? Pa, prilično duboko, treba se zaroniti. Kakav je tvoj studentski život ovde? Mislim, koliko se ljudi, studenti uopšte druže na fakultetu? Šta vam fakultet sve pruža? Pa ovaj kampus je dosta velik. Mislim, imamo oko 38.000 studenta koji idu ovde. I svi su povezani, nekako ima dosta tih i grupa i klubova. Znam da imam šta god te zanima naći ćeš na fakultetu na kampusu. Mi kao sportisti se uglavnom držimo zajedno. Uglavnom izlazimo zajedno kad trebamo da odemo na utakmicu neku, podrimo druge sportove zajedno. Ali jako je povezan je studentski život. Naprimjer, drugačije je od Beograda i Srbije jer nema kafića, nema gde da se sedne, da se popije piće, nema kao izlaska u grad, nego svi, pošto svi žive ili na kampusu ili u nekim iznajmljenim stanovima, kućama, pa svi odemo, na primjer, kod ovog jednog odbekaša kući i igramo s onim, lupom, na primjer, ali idemo tako. Ne vidim nigde piksla na stolovima, da li ovdje pušenje? Ne puši se. Ne, niko. Na celom kampusu? Na celom kampusu zabranjeno pušenje, nema dima. Nema, znači, zdrav život. Da li ima neko polaganje prijemnog ispita ovde na fakultetu? Da li se pomaže da bi te primili pored ima, tog ima, sporta? Ima. Kada se zove SAT i svaki američki srednjoškolac ga polaže, čini mi se, na kraju treće godine da ga oni rade, da bi već aplicirali na fakultete. To je jedan test gde ima engleski i matematika. Slično kao kod nas kući. Taj test važi dve godine, tako da ako srednjoškolci, ako su zainteresovani da idu u Ameriku, ja im predlažem da ga završe na kraju treće godine. Već da u trećoj godini kreću da se spremaju za to, da bi imali više vremena da se pripreme i za Ameriku i da dobiju stipendiju i da stupi u kontakt sve to. Stranci treba položiti takođe TOEFL test, to je test za internacionalce da provere te znanja, to je samo engleski. I na osnovu ta dva rezultata, preko toga, da, ne može ni se aplicirati na fakultet bez rezultata. Da, znači, a čekaj, ti rezultati iz Srbije, ako se ti polagao u Srbiji, to postoji u Srbiji taj SAT test ili ne? Da, uglavnom postoji jedna internacionalna škola u Beogradu koja radi sa američkom ambasadom i u toj školi se polaže taj SAT test. I rezultati iz te škole se priznaju? Da, naravno, priznaju se u školama u Americi. Aha. I koliko je to važno da bi... To je vrlo važno. Mislim, na osnovu toga će, posle toga ne može da se upiše škola, prijemni ispit. Da. To je maltene prijemni ispit za univerzitete ovdje. A kad dođeš ovdje, da li ovdje položaš neki prijemni ne, ispit ili ne? Ništa, to je to. Ništa. Kad dođeš ovdje, ti si prijemljen na univerzitet i nemaš brige. I onda kreće učenje. Kreće učenje. A koliko nacija studira ovdje u Long Beachu? Je, mnogo. Imamo često programe kao neke te raznolikost nacije, pa sam išao ja malo da pričam. Dosta i Britanaca, samo na vaterpolo ekipi imamo Egipćanina, tri Australijanca, sa Novog Zelanda dečko ima jedan Hrvat. Raznoliko je. Kako se ti uklapaš u sve to društvo? S kime se družiš? Pa uglavnom sa internacionalcima, mi se kao nekako držimo zajedno. Sada, ne znam zbog čega, ne znam zašto, ali eto, mi smo... Kako ti je bilo tih prvih godina kad si došao ovdje? Prvih godina? Pa, prvih par nedelja bilo je onako teško. Nisam znao nikoga, imao sam tu nesreću da mi kofer nije stigo, pa sam je bio prvih 5-6 dana bez kofera, bez stvari.
Morao sam spavam, spavao sam u stvari prvih par nedelja na kauču kod jednog Crnogorca koji je bio ovde na ekipi, dok nisam našao svoj stan, svoj smeštaj. Dok si studirao, da li si imao želju da jednog dana dobiješ i green card? Pa sigurno da jesam. Gledao sam i starije neke ljude iz naših zemalja, koji su završili, ne naših zemalja, šta pričam? Uopšte, iz celog sveta. Gledao sam tu ljude iz... Ima dosta starih studenta iz Crne Gore, Hrvatske, koji su završili fakultete ovde. I sad imali su problema sa zapošljavanjem i ostankom ovde. I onda sam gledao kako se oni muče, im polažu neke razne testove da produže sebi boravak ovde. I da, sigurno da sam želeo da dobijem zelenu kartu. Imao sam tu sreću da su moji roditelji, pošto ima jedna lutrija. To je besplatno prijavljivanje, samo treba se slika, napiše podaci, ima prezime, datum rođenja. I to radi bukvalno po principu loto, kuglice i izvlačenje. I pobednik dobija zelenu kartu. Za sebe i celu porodicu. Mene jedno jutro, pošto je izvlačenje u maju, sad je tu moj rođan 4. maja, i sad mene jedno jutro zove me tata, i ja sad čujem muzika u pozadini, trešti, slavlje. Ja kao, šta zašava tata? On kao, pa sine, slavimo, kao, izvučeni smo na lutriji, dobili smo zelenu kartu. I on šok naš. Tako da, da, eto, preporučujem i svima da igraju tu lutriju, stvarno. Ljudi misle da je to nemoguće da se osvoji, a opet... Čekaj, znači, taj tvoj otac je dobio izvučenu lirku na... Da, njegov, on je, da, on je popunio, eto, ajde da budemo... I on ima pravo da poveze sa sobom suprugom. Evo, da budemo malo... I decu, do koliko godina? On je popunio listić. I njegov listić je izvučen. Pošto ja još uvijek nisam imao 21 godinu. Ovde je punoletstvo sa 21 godinom. I ja sam bio maloletni član porodice. Ja sam ja imao, recimo... Sam napravio 21 godinu pre toga. Ja ne bih dobio zelenu kartu, samo bi oni dobili. Tako da, da, on ima pravo povede svoju porodicu, u porodicu spada žena i maloletna djeca. I tvoj život se promenio? Pa, sigurno. Od jedan put domaća hrana, mama došla kuva. Domaća kafa, donesi one, znaš, crvene one don kafe, šoljice, da. Don ili nas, mislim da je nas. Da. Da, sigurno se menja život. Dobro, ali ti nisi prešao da živiš kod mame i tata? Ne, pa i dalje živim, malo sam se, da, malo sam, i dalje živim sam. Amerikanizovao si se već. I dalje živim sam, a tu su oni blizu. Blizu su tu na 10-15 minuta od mene, tako da idem često na ručak, pa mi oni spreme hranu. Mnogo mi pomažu da završam sve svoje obaveze i stvarno sjajno. Kad mama napravi neku gibanicu, ti dovedeš, doneseš to tvojim prijateljima, Amerikancima, kako reaguješ? Nije im jasno, ne znam šta je to, odušen sam. Još kad im kažu stavite malo kiselo mleko, ono, oni raspameti mi. Bio mi je jedan drugar koji igra za američku reprezentaciju. Sad baš letos u Beogradu. I potrefilo se da budemo tu isto vreme i izvedem ga na splavove. Sad njemu je kao prvo bilo čudno kako mi počinjemo u 1-2 da izlazimo, pošto se ovde sve zatvara u 1-2. I sad idemo posle i posle toga kaže on mene, aj vodi me negde da jedem. I ja ga odvedem tamo u ulicu Gladnih, u 11C, tamo na Novom Beogradu. I odvedem ga na Šišćevap i stavim mu sve priloge, mu stavim i pojačam mu sve to. I on kaže, čekaj, ođe mi kaže da ovo košta $2. On to sad preračuna. Da. Kako je zagrezo, tako naručio još 3 komada. Ne mogu da pojede sad. Znači, razvalio se. Idemo sad malo da nam pokažeš kampus kako to izgleda. Šta se pruža? Recikliram. Recikliram, znači ovde se obavezno skupaju. Da, plavo, reciklaža, crno, ostalo. Kaži mi, ovde na fakultetu, u Beogradu studentski život znači ono neki put i druženje, pa malo i devojke i tako dalje. Da li ovde imaš neku devojku na fakultetu ili... Pa mislim... Najde. Kako si kao sportista popularan? Imamo popularno, znaš. Sigurno, pa dolaze nama na vaterpolo utakmicu, dođe, bude prepuno, bude više stotina ljudi na utakmici, traje se... Traži se karta više, što bi se reklo. Ne, stvarno dođu dosta, dođu i one cheerleadersice, dođe neki band svira, bude i neka predstava, bude i ono, na poluvremenu kao neki spektakl naš, nemam pojma, kao na NBA utakmici bude. Tako da, dobro su radili marketinški tu utakmicu. Eno, tamo i u pozdini vidimo poznatu piramidu Long Beacha.
Ako može kamera da uvati. Parkiranje. U Los Angelesu parkiranje je najviši problem. Da. Na koji način regulisano ovde? Pa ovde, evo, petak je pa je kao malo manje ljudi, ali inače ono, tokom radnog dana nema šanse. Ja sam uzeo bicikl, ja nema poentu da tražim. Pre sam tražio parking, zakasnim na predavanje, zakasnim na trening. Skupo je da se parkira ovde, eto, ako nemate dozvolu, treba, mislim da je po semestru preplata bude oko 100-150 dolara se parkira na fakultetu, a jednodnevna karta je oko 8-9 dolara. U slobodno vreme, takođe, kao neki dodatni prihod, vozim Uber. To je taksi kompanija i radi na principu aplikacije preko koje povežete karticu i vozači su ljudi koji svoja lična vozila koriste kao taksi vozila. I sada neko hoće uključiti s aplikacije, odmah GPS ti pokaže gde si, pokaže da su vozači oko tebe, ti ukucaš ja hoću od tačke A do tačke B, aplikacija ti izbaci i to će da ti izađe toliko i toliko dolara. I onda ti kažeš važi i sad ona kontaktira vozače, najbliži vozač prihvati vožnju i ona ti sad piše, ti vidiš vozača 3 minuta od tebe. Ima taj auto. Taj auto, te i te tablice, slika vozača, ocena kako drugi putnici koji su se vozili s njim su ga ocenili. Da, to je ovde iza mene je piramida. To je sportska hala, tu se igraju košarkaške, odbojkaške utakmice. Tu imamo teretanu ujutru. Tamo vidimo za bejsbol teren, za softball, tamo atletska staza. Naš bazen se ne vidi odavde, ne vidi se voda, ali on je tamo iza atletske staze. Tamo iz onih drveća je ženski fudbal, ili ti soker, kako oni kažu. Kao sportistima nađe posao vrlo lako na kampusu. Naprimer, meni su pomogli da se zaposlim kao event staff, u principu šta ja radim. Recimo igraju košarkaši u piramidi i ja radim taj događaj. Ja dođem 2-3 sata pred utakmicu, namestim teren, namestim stolice, parter, ne lupam, spustimo tribine, namestimo koševe. I onda dok za vreme utakmice ja dođem, cepam kartu na ulazu i gledam utakmicu, bude mi smena oko 8 sati, 6-7 sati. Utakmica traje 2-3 sata. Fino je plaćeno, 12 dolara po satu je plaćeno ovde. Ovde sa desne strane žive studenti, to su kao studenjak. Tu je i studentska menza, tu je baš tu. To je all inclusive u principu, košta obrok jedan, ima se preplati, izađe je 7 dolara obrok, a sve je kuvano, ima se jede, jedeš koliko hoćeš, all you can eat. Tako da tu posle treninga umemo da dođemo da ih opljačkamo za 7 dolara. Sada da vidi vaterpolisti, sportisti, jedete dosta? Pa dosta jedan. Malo nas je, bude nas i sramota kad vidimo koliko drugi studenti uzmu. Malo. A ovo nam je pozorište, pošto imamo dobar filmski program na Long Beachu. Steven Spielberg je završio Long Beach. Ovde nam je pozorište, tu imaju i studentske predstave. Da, preporučujem svima da, ako imaju priliku, da sigurno da se oprobaju. Znaš, ne košta ih ništa da se oprobaju. Uvek mogu da se vrate u Srbiju. Pa dobro, i ta diploma tvoja koju bi ti dobio ovde bi važila i u Srbiji. Pa važi svuda u svetu. Kad završiš fakultet, nameravaš gde da živiš? Ovde u Kaliforniji ili misliš da tražiš neki drugi deo Amerike? Ne, sigurno Kalifornija. Južna Kalifornija. Mislim da je ovo jedno... Pa i čoj, ovo je divno mesto za život. Klima, sunce, 12 meseci u godini. Eventualno ti treba duks neki za večernje sate kad malo vetar dođe, ali... Uživanje. Ja evo za 2 godine nisam obišao pola stvari što sam teo. Još uvijek nisam bio u Disneylandu. Bio sam u onom Universal Studios u Hollywoodu, to je uživanje. Ali sigurno relacija Beograd-Kalifornija. To je neki cilj. Dobro. Ja ti želim zaista uspeh. Hvala. Da završiš školu i da možda upišeš neke masters. Jer u zadnje vreme to je dosta potrebno. Da, naravno.